Ćao ljudi, dobrodošli na moj najnoviji YouTube video. Ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. Također, ako još uvijek niste, obavezno se priključite moje Roblox grupi King Squad, link grupe je u opisu ovog videoklipa. Ok ljudi, vratio sam se... Imam čokoladu na faci, izvinjavam se. Ej, klošarko. Oj bože, evo ga tornado. Ovdje će Lana da izgubi zato što retardirana je, ne može ona da skapira što ovdje treba da se radi. Tako da, ovog puta nema zezanja, ovog puta ja pobeđujem zato što ako ste gledali prošlu zadrugu, znate šta se desilo. Tako da, ovog puta je pobjeda moja. Tako da... Lana će da leti ovog puta, znači ovog puta ako pobedim izbacujem je, nema milosti. Jer prošli put sam imao milosti, kako se završilo? Ne dobro, tako da ovog puta Lana, čao Lana, vidimo se nikad! Tako da jedva čekam da pobedim ovu rundu, da izbacim Lanu, znači izbacit ću Lanu i Aleksu. Ok, idem ja kod ovih. Ne! Joj, ubit ću se, joj. Vidi ovaj trio. Reši Lanu, glupaču, ha. O moj bože, znači, bukvalno, Sergej, pobedi! Ne, Aleksa, ne! O moj bože, ovo već ne kreće, Zašto sam ja u timu sa Anđelom? Zašto sam u timu sa Anđelom? Fuj! Odvratno, joj, gospod... Joj, znači sad će mene da... opet da izbacim? Ali ja ne letim iz kuće ovog puta. Ovog puta ja pobeđujem, Aleksa, Lana i Anđela lete, tako da... Ja pobeđujem, znači... Anđelu i mene je nominovao! Ja... Potpisali ste smrtnu kaznu, klošari jedni, varalice jedne... Samo znate da varate, ništa drugo. Joj, ne ovo, joj. Moram da pobedim, znači, sad ću sve pojene na Lanu, marš tamo, crkni da Bog da crkla više, joj gospode bože, ti i tvoj tim, varalica, Ja ne kapiram šta se radi u ovoj igrici, bukvalno, znači ništa ne kapiram. Znači ja ne znam što ovdje trebamo da radimo, ni ko pobeđuje, ni kako se pobeđuje, ali nadam se da ću ja da pobedim, tako da... Lana, čao Lana, klošarko jedna marša! Ne! Jesam ja pobedio? Ne! Varanje, šta je? Ovo je namešteno! O moj bože! Anđela, letimo! Klošarko jedna, letimo! Za sve si ti kriva! Aleksa, sačuva Jovana Pupar, hoću da vidim kako pobeđujem! Jer to Lana naučila nešto? Lano! Nisam znao da si dobar čovek! Okej, wow, okej, Aleksa me je sačuvao. Okej, sada ćete da vidite ko će da pobedim. Zašto sam ja u timu sa Anđelom, bre? Zašto Anđela? Jer ovo normalno, Anđela, bre? Jer to, znači, koji mozak je smislio da ja budem u timu sa Anđelom? Znači, ja znam što oni planiraju. Planiraju da me izbace na kraj. Ali plan im neće uspeti, zato što ja pobeđujem. Joj, znači nije mi dobro. Šta kaže ova Lana? Aleksa, Jovane, budi zahvalan što nisi ti. Vi mene samo kopirate, klošari jedni. Znam šta hoćete da uradite. Neće vam uspeti, klošari jedni, klošarski. Tamo, marš. Joj, volim te, Lano. Molim. Svi ste vi protiv mene. Nikom ja
ovde ne verujem. Nikom ja ovde ne verujem. Ovde su svi prevaranti. Svi koji kažu ja sam s tobom, Jovane. Ne, evo vidite, ovo kaže volim te, Lano. Joj, Šta je ovo? Pa ovo je još gore nego prvi put, ljudi. Ovo je još gore. Joj, eto ljudi, eto vam dokaz da je sve namešteno. Zašto sam uopšte mislio da ću da pobedim fer i pošteno kad ne možete da pobedite fer i pošteno? Ne možete, ovo je sve u životu je sve namešteno, ljudi. Ako hoćete da pobedite, treba vam nameštaljka, trebate da namestite vašu pobedu. Evo, Lana je upravo namestila svoju pobedu. Znači, Lana će da pobedi ovu zadrugu ponovo. Prošli put je pobedila, sada će opet da pobedi. Zašto? Zato što je sve namešteno. Zato. Klošarko, jedna! Joj, znači, ali znao sam da će mene da izabere, pa šta sam mislio? Joj, ljudi, joj. Ma ti voliš, ti ne znaš da voliš, glupačo. Ne! Ma šta je ovo? Ljudi, šta je ovo? Samo Aleksa i Lana pobeđuju. Šta je ovo? Ovo je namešteno. Ovog puta ja izbacim. Znači, ovog puta će da me izbace 100%. Znači, ljudi, ako ovog puta izgubim, više se nikad u zadrugu neću vratiti, zato što je namešteno. Kako je moguće da Aleksa 2 puta pobedi i Lana za njim? Kako je to moguće? To je nemoguće. Namešteno. Koga da izaberem? Neću ni da komentarišem, nije mi dobro. Joj. Izbacite Dlinči, ajde. Pa da li Sergej ili Dlinči? Ma Dlinči, ajde bre Dlinči. Znači, rekla je volim te, Lano, i onda sad očekuje od mene da joj ja verujem da ona mene podržava. Molim te, znači, nemam komentara. Sergej je rekao da me podržava, tako da ajde da kažemo da verujemo, znaš, ono. Ok, Dlinči je otišla, znači jedan Lanin špijun je otišao. Tako da, ok, znači otišao, znači ono, bukvalno, ne mogu da verujem da ste vas troje još uvek u igri. Ok, u pucačini sam izgubio zato što sam bukvalno pisao i Aleksa me je ubio. Vidi ovaj Ashuhura 26 ko je sad ovaj bre, šta je ovo, joj gospode, ovo nema nigde, ljudi. Ako sad ne pobedim, više nikad neću da igram zadrugu, zato što je zadruga, šta, nameštena, eto nameštena. Zadruga je nameštena. Znači šta, više neću, znači ima da ignorišem svakog, ima da ignorišem Lanu, Aleksu, Anđelu i sve ove koji su ovde. Sve ću da ignorišem. Zato što neću da se nerviram zbog brutala. Tako je. Gledaj, sad će ovo 100% mene da nominuje. 100%. Znači, evo, pljunite me ako me ne. Lana. Ali sad će mene, gledaj sad. Gledaj sad kad izbaci mene, gledaj sad. Jesam vam rekao, ljudi, znači ja ko da znam šta će se desi. Majke mi, znači ja mislim da sam vidovit, zato što jesam predvideo da će Lana i Aleksa opet da varaju, jer varaju. Jesam rekao da će ovaj da me izabere, da ispadem, jer me izabrao, jeste. Ako Sergej pobedi, ako je sa mnom, onda ne trebam da se brinem, on će da izabere mene da sačuva i onda ćemo da izaberemo Aleksu i onda ćemo Lanu da izbacimo i onda će nam ostane Aleksa i onda ćemo Aleksu da izbacimo i onda ću ja tako da pobedim. Ako ste me se upravo skapirali, moj plan je prosto savršen, samo da se to sve obistini. Ok, sada idemo. Sugar. Ja sam sladak kao sugar. Prvi gradient je bio brašno je bilo prvo. Znači, Lana možda ne zna šta je bilo, ali brašno je bilo prvo. Eto, Sergej je crko. Znači, sad samo mogu na sebe da se oslonim. Ako ja sad crknem, nema mi spasa. Bukvalno nije ništa pisalo, šta da radim?
Nije fair! Joj, znači, ovo je namešteno, ljudi, znači, ovaj put je više namešteno nego prvi put. Prvi put je bilo namešteno, sada je očigledno da je namešteno. Aleksa, Lana, Aleksa, samo oni pobeđuju. Vidi ova što se hvali što je pametna nama. Pametna si kao moja lampa si pametna, bukvalno. Znači, toliko si pametna da se tresem od tvoje pameti, majke mi. Aleksa, ti ostaješ, Jovan ispada, kapiram. Gotovo prijateljstvo između Alekse i Lane. Verujte mi, ne možete verovati ljudima. Pogledaj ovaj Jataro, joj gospodi bože. Joj, znači nije mi dobro, joj bože. Ajde Jataro, ajde idi tamo Jataraj. Jataraj sa kozama, ili ne znam ni šta znači jataranje, tako da kako. Možda Lana hoće da budemo ja i ona i onda ona da me pobedi. U tome je problem, da. Jataro, dobro, ajde Jataro. Ni Aleksa ni Lana nisu nominovani. Zašto? Bravo, ma svaka čast. 5 za tebe, majke mi, znači... Ja tačno znam šta oni rade. Ja tačno znam šta oni pokušavaju. Pokušavaju da izbace sve da bi ostao ja ili Lana i onda da Lana mene pobedi. Znači, verovatno će Aleksa da isto izgubi, zato što su tu već neki Lanini timovi su izašli. Znači, još fali Aleksa i Anđela da ispadnu i onda će oni da glasaju za Lanu da pobedi i onda ću ja da... Oh my god! Ja kad tebe vidim, ja kažem, oh my god, šta je ova veštica neka? Lano, šta je bilo? El ti crko Aleksa? You are safe! Ne piše vam se dobro, samo to mogu da vam kažem, ne piše vam se dobro. Nemam više ni jedan živac, znači ne mogu, nek izgubim, ne mogu bravo da igram, ne mogu. Bukvalno, znači, a šta radimo, joj, ova glupa nema pojma ni šta radimo, joj. Nema ljudi, ja ne znam kako ova osoba pobeđuje, majke mi, znači ovo je strašno. Ok, znači Jataro je pobedio, znači on će sebe da sačuva i onda će Sergej morati mene da nominuje, što znači da ćemo Lana ili ja da izgubimo. Verovatno ću ja da ispadnem zato što, da. Ok, sada ćemo da vidimo da li ćemo ja ili Ana da ispadnemo. Bukvalno, znači samo da Lana ispadne, ja sam pobedio bukvalno, znači ništa mi drugo ne treba, samo da Lana ispadne, tako da... Lana? Molim! Ne mogu da verujem! Namešteno, ljudi, evo, šta sam vam rekao? Jesam vam rekao da je namešteno. Da malo razveselimo ovu situaciju, danas proglašavam 3 pobednika za 25 Robuxa. Znam da sam trebao da izbacim 5. nisam uspeo, 6. sam rekao da ću da izbacim, nisam uspeo i evo danas proglašavam čak 3 pobednika. Znači, postoji jedan sajt koji bira pobednike, znači zove se YouTube Random Comment. Znači, ja ću da stavim link videa, znači Overlook Bay videa, u kome ste vi pisali svoje username i sve to. Znači, proveravat ću da li ste sve uslove ispunili, a to je da li me pratite na Instagramu i da li ste u mojoj grupi, tako da sve ću to da proverim. I onda ako ste vi to sve ispunili, dobit ćete Robuxe. Znači, ako nešto niste ispunili, morat ću da izaberem drugog pobednika. Tako da nadam se da neće biti tih problema. Znači, ovo je moj video u kome se nalazi giveaway i sada ću samo da kopiram ovaj link ovde i da ga stavim ovde, ovako. I sada idemo get YouTube comments. I sada znači ima 100 komentara. Znači, sad obavezno gledajte ovde, znači ovde. Zato što ovdje ćemo da vidimo ko je pobednik. Znači izvačimo 3 pobednika, znači 3 puta... Ok, da vidimo. Ko je prvi? Prvi pobednik je Matko007. Kaže, haha, više si se derao u ovoj Roblox igrici nego kad si igrao neku horror igricu.
Znači, okej, eto, znači, Matko 007 je pobednik, nadam se, znači njega ću da kontaktiram, ne znam kako, zato što nije ostavio svoj Instagram profil, tako da, nažalost ne možemo njega da izaberemo, zato što u komentaru nije ostavio svoj Instagram profil. Znači, idemo opet, znači rekao sam da ostavite svoje Instagram profile, idemo opet. Znači, tražimo osobu koja je ostavila svoj Instagram profil u komentaru. Dok ne nađem tu osobu, ništa, i dalje. Ana, nisi ostavila komentar, svoj Instagram profil. Idemo dalje. Jedva čekam. Oh my god, niko nije ostavio komentar. O ne. Zašto niste ostavili komentar? Zašto niste ostavili Instagram? Okej, evo ga, okej. David Subotić je pobedio, znači on je prvi pobednik, ostavio je svoj Instagram i ti si mi omiljeni tiktoker i youtuber, znači David je prvi pobednik, znači tebe ću Davide da kontaktiram na Instagramu, da vidim da li, znači verovatno me pratiš na Instagramu, tako da ne bi to, ali da vidim da li me pratiš da li si u mojoj grupi, tako da David je za sad prvi pobednik koji osvaja 25 Robuxa, idemo dalje. Okej, znači, rekao sam da ostavite svoje Instagram profile, da vidimo. Ok, evo ga još jedan, voćni jogurt. Ja ne želim sudjelovati u tvom giveawayu da mogu kupiti tvoje majice. O, hvala ti. Znači, voćni jogurt je također pobedila ili pobedio, tako da i tebe ću isto da kontaktiram na Instagramu, tako da čestitam i tebi. I sada imamo još samo jednu osobu. Znači, vidimo koja je ta jedna osoba? Da vidimo, znači, žal mi ovim drugim osobama, ali niste ostavili svoje Instagram profile i ne možete da učestvujete ako niste ostavili svoje Instagram profile u komentarima. Da vidimo, Karla Hrestak, nadam se da sam ti dobro rekao prezime, izvini ako nisam, uradila sam sve i ostavila je Instagram. Ok, znači čestitam vama koji ste upravo pobedili, kontaktirat ću vas posle na Instagramu kako bi naravno dobili svoje Robuxe, tako da nadam se da ste u ovom giveawayu uživali, ako jeste, i ako želite još ovakve giveawaya, obavezno lajkujte ovaj video, današnji skriveni smajlić je pas, tako da ako ste odgledali ovaj video do kraja, u komentarima ispod ovog videa šaljite pse kako bi znao da ste ovaj video pogledali do kraja.